Znači, čovjek koji se razboli od magije, u suštini, negde ima zakačen svoj, nazovite, deo DNK, na nešto negativno, koje je loše vibracije. U suštini, hercaža ljudskog tela treba da bude od 0 do 428, i ako je nešto na nivou ispod toga, obara vibraciju celog vašeg tela, opada vam imunni sistem, i onda redom krene da se dešavaju razne disfunkcije. Tako da, jedna od uloga od toga je da oni prave neku vrstu databaze. U toj databazi mogu, što kažem, da preko tog našeg materijala usmere matriks ka nama, duhovni napad, kompulsivnost, bolest, šta god, da nas ozrače na daljinu. To je jedna od funkcija, ima ih mnogo drugih. A takođe ispituju pojedince, odnosno njihovim kapacitetima, mogućnostima i tako dalje. I naravno, u odnosu na to zagorčavaju čovjeku život. Ako vide da imate kapaciteta, onda mogu da vam i tekako zagorčaju život da ostanete tu da jeste. Takođe, šta još rade sa ljudskim DNK? Pokušavaju da razviju, hajde da zovemo to metagen. Jer ljudska vrsta iz svog DNK ima određenu sposobnost, mogućnost, kao što sam pričao i pre, da se poveže na kvantni univerzum, na hologramski prostor univerzuma i da unutar sebe, da su svoj DNK u svoje biće, šalje određenu informaciju koja utiče na kosmos i na realnost. I sad, hipotetički, biće koje ima date DNK sposobnosti i, da kažemo, duhovne mogućnosti, može da utiče na kosmički poredak. Oni to ne mogu i oni pokušavaju da izoluju te DNK, nemaju to svi ljudi, znači određeni ljudi mogu da razviju, nekom se aktivira i da to iskoriste za sebe. Tako da traže to, traže kako bi povećali svoje duhovne sposobnosti, kako bi revitalizovali svoju rasu i takođe i tekako utiču na izmenu ljudskog DNK, prave ovu rasu slabijom, pokornijom, ovakvom ili onakvom, igraju se u suštini. Pošto sam isto pričao u nekim intervjuima, da tamne sile, koje su i tekako malo osvešćene, znaju kako funkcionišu metafizički zakon i to rade pod duševnim ugovorima. Znači, traže neku vrstu saglasnosti.